Šta će trener dolazit bez veze tu? Ekipa već se zna, šta će ja sad pravit njima tu nekako pomuzi? Da, sa nekog kućenu krivičku. Pa da! Išno, da. Baš nekako vreme je. Ba, dobro, jesene, pa šta sad ja kažem njima? Ni, da je 11. mjesec, šta sad ti očekuješ više od toga? Pa neko, to je na jednu sljedeću stranu, tu će biti 15. Znaš šta, 15 još kako tako, bilo je preko 20. Bilo je ono slabo, da. Da se čuje, a? Ivo, Ivo!
Bravo!
Thank you.
kako je htjela. Ale!
Thank you.
Thank you.
go, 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 Thank you.
Yeah.
Да угол нам с ровами.